Hey guys! Zaboravio sam da je ovo naš srpski kanal. Da bi ste bi rekli ljudima za naš engleski kanal. Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Znate to kako na našoj planeti Zemlji sve više i više ima ljudi. Jednog dana će vas biti, možda, ovo ja nagađam, vjerojatno neće biti tako, ali jednog dana možda neće biti mjesto gdje da živimo. I možda će baš u ovom stanu živjeti 35 ljudi. Možda baš tih 35 ljudi će biti jači od nas i natjerat će meni god da živimo u Ormaru. Tako mi je dobro išlo. Inače će tih 35 ljudi natrati mene i Goca živimo u ormaru. Ja i Goca želimo budemo spremni. Da li ti spremno? Da. Prvo moramo se pripremimo. Znači moram kupiti hranu i moramo se najedemo. Ja sam se okupao i pupu pipu sam sve sam odradio. Ti imaš plan šta je 24 sada? Budeš na Instagramu. Znači ti sam nasljel život ali u ormaru. Da. Ooooo. Ja imam prednost, ja sam mala, mogu stanem. Šta ćeš miš da ja nemo stanem? Da mogu da stanem. I da ću više uživati od tebe sigurno. Da će mi biti lakše i udobnije i živjet ću život normalno. Imaš klampe u uši. Koje ćeš kupiti? Pošto nećemo izlaziti iz ormara, odlučio sam da konzumiram cijelu dozu dajnera u jednom danu odjednom. Poštena se uzela. Ovo sve pojedemo. Nećemo stati u ormar. Imam ozbiljan problem s dajnerom, taj problem što ga toliko volim. Stigli ljudi koliko sam pojao. Ali sada 24 sata dajner. Zbogom. Moramo pregurat, znači mojih 24 sata. Još jedan, može još jedan. Stanje u neredu, znači niko nam nije bio u gostima pa nismo spremali stan, ali u suštini, bez osuđivanja, molim vas svi koji gledate, nije jako loš, ali onako loše je što igrao sam danas VR, pa je malo. Inače moramo da zamenim silicu. Kako ove iskino? Ej! Araš, creepy gano! Da ovo zvuči čudno? Ovo će koristiti sljedeće kako budemo istraživali vanzemaljice. Ovo da nisu slomio stolicu. Uhodi što više možeš stvari iz ormara. Možeš ti sve, možeš sve god. Ne znam. Ajde im da ćete pobediti. Znači sve će ovdje jedno ponesem, ceo ormar. Ajde. Aaaa, palo mi nešto na nogu. Vidi ga. Palo mi nešto na nogu. A juče sam operisao svoj nokat. Gada mi je nokat, ne volje snivati. Ovo je ljubičas mi je prst. Jako je gadan, ali vidi se bojem. Što mi je ovako ljubičas prst? Šta je palo? Pigle je palo! Palo mi pigle na nogu. Še kao neći, znaš kao ja sam muško, neći da se foliram kao onaš, ne boli. Ono ba te oči mi ispadaju. Nisam sisca, ipak je pigla. Goco, gledaj šta si uradila. To si ti uradila, ajde se stavljaj to, stavljaj. Ja sam se nabao dupetom u kvaku. Ako sam vadio stvari, ja sam se nabao. I za jagod strvi. Pa, zato što i jeste. Moja je ona tamo. Zašto ti uve dobiješ na sprat? Zašto će propasti ako ti odeš na sprat. Ti možeš i da stojiš. Nismo ovo promisli. Mislim da je okej, pravi da zatvoriš. Dago! Ajde, pravi da sedneš. Brat. Nije fair. Znači nije fair, gledaj, ovo bukvalno možda se okreneš. Šta je bilo? Kako ću si ići? Za 24 sata ćeš smisliti nešto. Provjeri koliko je visoko. Ajde. Ovo.
Ugodi se za me. Eto ga. Jej. Oco, 24 sata. 24. Ti si uzu sve jastog, šta ću ja? Hello MTV Cribs, welcome to my ormar. This is my crib. Ćao. Sada ću vam pokažem moj setup. U tom uglu imate moj krevet. To mi je jasno, kao sada mi je krevet, evo vidite. Baby wipes, zato što nemam ovde vodu nekako da perem ruke i onda moram baby wipes. Sellotape, crni sok, moja omiljena rulonica. Not kornjače friendly slamčice, znam plastične su. Sorry, kornjače. Neću ovo bacati u okean, ovo ću ja piti do kraja života. Šta smiješ? Zašto si smiješno, brad? Ovo su moje slušalice od 10 dinara. Ou, nisam ovo dobro promislila. E, tako si ja vidim kad ti snimaš klip, ovo je jasno ćeš kići. Ne! Vidi, ne može se prospe. Goca namislila sebi sokić. Znači, imam jaki problem sam sa sobom zato što volim da sečem nokte. Jako zvuči čudan, znam i čudno je. I da previše sečem nokte i sam joj bole me prste na nogama, ne mogu da se uglavim. Pošto ne mogu da stanem skroz u ormar, ali ne dodirujem zemlje, to je najbitnije. Odlučio sam da sebi namestim jedan gaming setup. Tamo možda me snimaš, Goca. Samo pazi da ti nispadne kamera. Ja kad se namestim uzet ću oko džojstik. Brz džubeno. Ja kad sve namestim, ja ću uzeti džujstik i ući u ormar. Eto, to je moj setup. Za sada imam samo jednu igricu. To je neki svemirski program. Imam PowerPoint, mogu pravim prezentaciju. Wow. Sad da namestim te nove igrice, sam da se instaliraju. I onda ću da imamo šta ću ja dalje. Za sada mogu malo što da ručkam, dosadno mi je, bret. Ma, dobra ruka. Ja ti jedna ruka. Hvala ti. Zasadit ću sebi baštu. Ajde, jedi je. Evo jedan. Nisi pojao, vidim je. Neću jest rukulu. Ta fora već bila u klipu. Kod tebe je kanta za smeće, ili tako? Nije kod mene. Hoćeš neće da te pogodim u glavu, brate. Imam onu kameru tamo da te ciljam. Ale bre, seljanko jedna. Evo. Life is older. Older than the trees, younger than the mountain, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia home. Od svog je prošlo vremena. Pa sad. Skinuo sam igricu Short Hike. Već kad sedim ovdje u ormaru, par igrice negdje da idem. Recenzija igrice za 20 sekundi. Pre gameovanja moram napraviti malo pauzicu da prezalogajem nešto. Znate, ću plesi sve u prvih sat vremena, ali neću ništa imat da imam 24 sata. Znaš ono kad imaš buče komšije? Komšije, ne me bušit! Nemo da dohvatim plafom, ono teško mi je. Šta je? Don't judge me. You fat ass! Goca je toliko ljubomor na mene i jedino što ima bolje od mene, a to je njena kilaža. Nije to i mogu dohvatiti za plafon, ti ne možeš. Vidite, ovo je iz mene. Ja sam rekla, to je moj krevet. Sad će biti moja stolica, zašto sam utrnula. Trnula ti dupe, a? Da. O, juz, malo da ispadnem, vrate, napolje. Šta ti rade da ja ispadnem na laptop? Ja da bi dajela laptop radi. Šta ko ovo propade, ja spadem na glavu. Evo ću, hej, Makarena. Me je jako vrećina je sad da skijem duks i da imam ispod majicu. Belong, West Virginia, ne, Mountain Mama, country road, take me home, vres, što bi Triki rekao, konju jem, sad ti izbos s tom istom šipkom. Ima da te srušim. Ajde igram igricu, game on.
obećana recenzija od 20 sekundi. Igrica Short Hike. Sviđa mi se, 8 od 10. Cool je, simpatična je, dosta je bogata igrica. Nisam još prešao cijelu da je ocenjujem. Oco, nemoj se gađati. Sviđa mi se što nije toliko previše intenzivna. Imam osjećaj da onako sad mogu dosta imati u igricu da je ne igram. I za dve nedelje sedem opet da igram i opet će mi biti zanimljivo. Dovoljno je zahtjevna da ono kao nije previše laka. Nije toliko previše intenzivna. Slušaj. Mogla je past meni na glavu ili na kameru. Ne znam šta je gore. Pa nije, ja sam ti vidjela. Džubraš, jedan dve kili ima ovaj selotejp. E, dajem sad. Ne dam ti. Ne dam. Šta nudiš? Možda mi spustiš sok, malo cevčicu popijem, pa ćeš možda dobiti selotejp. Hvala selotejp. Hvala. Sve si mi popio. Kao što sam i obećao, selotejp. Hvati. I bez gađanja razbićeš laptop. Ja ću da skinem šmink, što je već kasno i dugo mi stoje šminka na licu. Pošto ne mogu da se umijem. Izgledam ko rakun. Znači ja se nagimao, oči mi ispale, dosta. Palo mi nešto na pamet. Kad ne mogu ja da izađem iz ormara, može dron. Al' gde mi je pao, čekaj da prvo da uzeti sanje. U, dobro je, nije na opačke. Come on, bro. You can do it. Di je? Mahni gotu. Izlazi kod mene u kader. Ej! Evo ti rukove, evo, daj da mu dam rukove. Evo ti rukove. U kaderu. Inače, mnogo bolje na stolici. Bukvalno nosi se koja sam u ormaru uopšte. Šta ćemo još da radimo? Neću rukolu. Sklanjaj mi to s lica. Koliko je sati prošlo? Koliko je sad sati uopšte? 20.09. Aj, gledamo film i spavamo, brad. Pre i posle filma treba... Zuba pratim. Zuba? Zube pratim. See you in the moon. Uzmi svoje. Na, pasta je moje. Seljak. Imam vodu. Ja mislim da prvo operemo zube, povučemo vodu za mućkanje i da oboje ispljenem u flašu. Jer ja neću da ti ispljenoš pa da ja pijem. Neću ja pustiti. Ako ću malo stavim pasta. Thanks. Šta si mi, nije ovo reklama, šta si mi ovako nacurila? Kurima, sebi sam malo. Ja kad perem zube, volim da to radim u privatnosti. Ne znam da vam viko razumio. Uff, ne vidi kad zakljavim. Brate, radio sam puno čudnih stvari u životu. Ovo je ono top 10. I'm busy done. Ubacio sam mlad u WC. Goco, se ne lažemo, previše smo proveli vremena zajedno, Goco, ja idem u samostalnost. Rešavaj svoje probleme sama. Znaš, samo da naštelujem mrak. Ne, gledaj kako mi fali, vrat. Eš malo, eš malo. Ne imam. Eš malo. To, to, gore. Ne imam sta. Kao što vidite. Prazna mi je baterija. Ništa od kamere, prelazim na mobilni. Ćemo spavati, Goco. Ja ima jes ni ne gleda film, iskreno. Zato što mi je laptop čak tamo. Ja ne znam ni kako bi spavao ovaj... Ajde prvom. Ne znam kako ću joj spavati uopšte. I ne znam zašto želim da zatvorim.
Nadam se se vidi nešto. Vlogujem nogama. Plan je da samo ovako... Iskreno, spavao sam ovako milion puta. Dok sam studirao, svaki vikend sam išao vozom nazad u Žednik i onda je opet nazad u Novi Sad. Svaki put, ali svaki put sam spavao u vozu. Zašto nikad nisam on uspio da uhvatim dovoljno sna preko vikenda. Tako da, sedenje i spavanje, osjećam se kao kod kuće. Oho! Ovo menja stvari. Au, da sam ovo imao u vozu, znači gde bi mi bio kraj. Au, yes! Što je u podsvesti znam, treba mi zna da bio bih s njom, da bar jednom osetim. Znam, treba mi zna da bio bih s njom, da bar jednom osetim. Znam, treba mi zna da bio bih s njom, da bar jednom osetim ljubav. Dao sam ti se. Stvorio se da ne probudim god. Znači ljudi, sad se skrivio. Sediš dugo na vece žolje, gledaš tiktokove, jedan ti utrne noge, tako se osjeću. Prvo ću sedem na jastog, da će mi to pomoći. Sao se iskrivio. Ali da sam se upućavio, znači ono, dušira se pre ogisova, znači sve nekako ustajalo. Ne znam zašto toliko kukam, ali stvarno ljudi tako. Konca me nije budila, tako da kontam da je sve okej. Čujemo se ovo i termona, čuvam i bateriju. Oca. Putenje. Ali kameru. Kraj. Ne želim da se probudim sad kad zaspem. Raspad sistema! Kakva je ova apokalipsa, goco, šta se dešava? Aj, jedno ga i dron, i nered, i još nerede. Ojoj! Ovo još nismo imali u stanu. Ja imam nešto jako bitno da odradim na kompu. Ti još igraš igrice. Ne, moram nešto. Šta je to? Vidiš, bukvalno misije radim. Znači, nemam mene igrati, znači ono, ozbiljan sam čovjek. I ako hoćeš, možeš početi bez mene, ali možeš. Ne moraš. Sve čisto. Puno. Dario. Vidi kako je čisto. Šta? Sve je čisto. Nisam nijedan nivo prešao. Moja soba. To je moja jedina soba koju volim. Ne! Ne! Ne, to vam se složilo. Ne, ne! Dario. Krompir.